Dobrodošli nazad, dragi gledalci. Danas vam donosim nešto zaista posebno, neočekivan susret sa divljinom, to jest divljim konjima u predivnom Livnu, Bosni i Hercegovini. Pripremite se za pozitivno iskustvo slobodnog duha. Nakon kraćeg zastoja nastavljamo naš put prema Livnu. Evo, uživo. Konji. Treba uživo na Facebook. Sigurno mi da im damo. Oni iranski. Ližu su. Evo, ulazimo se od Livna prema Kupresu. Tu se nalaze ti divlji konji. Aj, svira. I samo u konji ima i kovila. Subhana. Ja jednog sebi, evo kome treba konja, dođe se. Da je uštrojim. Ja. Samo priuzuj vodi. Joj, taše mogu doći, znači. Oho. Imao se sada i dadnemo kako. Hoće da baš se moralo im se prići. Ima moralo im se prići. Hoće li bježati? Mislim. Oj, gledaj spano. Bježi. Aj, koji su gor, gledaj gor. Ja, šta sam... Allahu ekber. Subhanallah. La ilaha illallah. Oj, koji su gor. Joj, kaj sebi. Čuga ovdje čure. Vlade, kaki. A? I oni se razmnožavaju, oni sve sami tu, znaš. Ja. Poljana mi je zaista velika. I koliko im je poljana velika? Joj, mi stali na pol puta. Eno ono, dol, Livno, negdje. Razmnožavaju, ja, vidiš, gore, ono, brdo. Aj, ono, znači, onda je tutnja. Čuj. Aj, je rekao da ih slikam. Čekaj da slikam ove dvije isto, ovako. Eto, dragi gledalci, hvala na pažnji, da se vidimo. Subhanallah, koji su. Gledaj oblaka, gorđe su, blizu brda smo. Assalamu alaikum. Evo samo ovu da vam pokažem. Znači, Igor ih ima. Svudi znači ima.
Aj, gori su malo. Ajde, hitam. Da, vidio se. A znači ima konja kome treba. Igor, eno Igor. Ovo nisam nikad vidio. Znači ovo da je neđi. Ma čudi što niko ovo ne kroti. Gledaj tam, gledaj.